Si direktor rizika, para, prašina, hemijska sredstva, onda je nekako prilično jasno zbog čega sve više žene oboljevaju od ove bolesti. Pa žene, verovatno... Si direktor rizika, para, prašina, hemijska sredstva, onda je nekako prilično jasno zbog čega sve više žene oboljevaju od ove bolesti. Pa žene, verovatno, pušenje je isto tako opasno kao i aktivno. Znači, ako se boravi i jednostavno obuče da koriste te aparate, da interpretiraju te nalaze, da bi mogli, znači, da imaju jedan objektivni parametar, da neko ima primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da bi se, znači, bolest prepoznala. Videli u reklami profesor marksizma, je li tako, u ovom filmu. Janko, ti si rekao da je ovo generacijski film, da je posvećen svima onima koji negde i pamte ovo vreme, ali ono što je možda najspecifičnije, mnoge su generacije sada već prisutne koje uopšte ne znaju ništa, niti o ovom dobu, niti o Titovim pionirima i koji možda samo slušaju priče u koje najčešće ne mogu ni da veruju da je to vreme bilo zaista. Vrstu obuke, gledali smo gomilu arhivskog materijala. Pokušao sam da ih vratim u to vreme kada je postojao jedan jedini autoritativni vođa i pokušao sam da ih dočaram šta je emotivno za ljude značila Titova smrt, gledajući gomilu arhivskih materijala. A da li imaš utisak da su uspeli da shvate? Da recimo, ne znam, ceo stadion plače za jednim čovekom, da je cela zemlja u žalosti. Koliko je tebi to sve blisko? Malo mi je bliže nego tim baš mladim glumcima. Sećam se. Bilo raditi na taj način? Meni prvi put na taj način da sam, znači, uvijek sam se nekako uključio u tu vrstu uloge i prijalo mi je. Nekako je i pripremljeno za iznenada na času. To je jedan smešan moment u ovom filmu. I onda on dođe tu. 9 večeras. Da ne pričamo sve. Videla sam negde tvoju izjavu i to mi se jako svidelo, da bi voleo da ovaj tvoj film za dosta tih mladih glumaca bude kao novi sivi dom. Izgleda da je malo nekih filmova gde... Mislim da često gledamo ista imena, ali tako malo je filmova gde mladi imaju ovako stvarno priliku da se pokažu. Pa, i dom ste spomenuli, to su zaista ne samo veličine. Je opravdao poverenje kasnije? Da li su ovi mladi glumci opravdali tvoje poverenje? Moje jesu. Gosti jutarnjeg programa, znači večeras od 8:30 premijera, pa ćemo da vidimo kako to sve izgleda u očima publike. Pretpostavljam da je to onaj moment koji se ovako sa najviše pažnje očekuje. Videla sam još negde, izvini, samo još to da dodamo, da ti planiraš da ostaneš u sferi dokumentarnog, odnosno da se vratiš negde u sferu dokumentarnog i da praviš film o Jovanki Brozi. Ili te ovaj rad na ovom filmu negde inspirisao? Ne, to je to. Hvala i mnogo sreće na premijeri. Hvala. Hvala još jednom. Jesenje zasedanje Sabora Srpske pravoslavne crkve će svečano početi danas od 9 časova služenjem liturgije u manastiru Svetog Arhangela Mihajla u Rakovici. I posle liturgije biće služen i parastos povodom pre nekog vremena, pre nekih 4 godine. Krenula u solističke vode. Nećete je videti samo, uz nju su i 2 momka, basista i gitarista. Dobro vam jutro. 3 momka, izvinjavam se. Dobro jutro. A sa nama je i Tanja kao naš muzički gost. Dobro, ono što ste vi negde navikli, vaše gledalište, jeste i sve ljude koji vole vašu muziku, jeste da mogu da se informišu putem sajta o svemu tome što se novo dešava u vašoj karijeri. Jeste, da šalju svoje otiske prosto o tome šta misle. To je www.tanjamoderato.com. A za ljude koji žele da nas čuju ovde u Beogradu, prosto svakog ponedeljka smo u restoranu Madera, gde naš ofis bukvalno... Evo i ovoga jutra u jutarnjem programu. Tanja, izvolite. Hvala puno. A mi smo ovoga jutra u najvažnijim vestima imali informaciju... Vrstu obuke, gledali smo gomilu arhivskog materijala. Pokušao sam da ih vratim u gomilu arhivskih materijala. A da li imaš utisak da su uspeli da shvate? Da recimo, ne znam, ceo stadion plače za jednim čovekom, da je cela zemlja u žalosti?